Dobar dan, danas šijemo haljinu pun krug glokna. Ovo što vidite to je nacrtana haljina donji deo. Ovde su vam mere gde se bolje vidi. Vidite, 78 je presavijen materijal na pola, a 66 je dužina haljine. Što znači da smo materijal presavili na četiri dela ovako. Znači imamo ovde četiri sloja da bismo dobili pun krug, vidite? Tako da smo ovde napravili ovaj deo koji nam je 13 cm od ovih, ne 12 cm od ovih 78 i napravili smo ovako ovaj polukrug da bi glokna lepo padala. Idemo sada da ga isečemo da vam bude jasnije. Idemo, seckamo. Evo vidite, imate četiri dela, 1, 2, 3, 4. Znači 15 cm duže nego što je haljina, savijete materijal u četiri dela. I sada idemo ovde da isečemo ovo. I evo, dobili smo nesečenu suknju, nosečenu pun krug, vidite. Vidite kako to već vidi se da će lepo da pada. Idemo sada dalje, trebamo da iskrojimo isto tako i til u toj dimenziji. Evo vidite kako je on složen na pola, samo ćemo ga ovako presaviti na 78, odnosno 80 cm. Evo, sad ćemo da izmerimo da li ovde imamo 80 cm. Imamo i 82, malo više. I sada ćemo isto to uraditi i sa tilom. Sada samo stavimo suknju preko tila, kako je i bilo. Poravnamo lepo. Kada smo poravnali, sada isečemo. Isti postupak i sa gornjim delom. Spajamo.
ubacujemo til unutra, ali to ćemo videti posle dok iskrojimo gornji deo. Ovde imate prednji deo, znači na pola ovde gde piše ne seći, to ćete sada videti kad budem krojila šta to znači, a mere su vam tu. Znači sečem samo jednu stranu. Namerno sam ovde ostavila malo duže da vidimo kad se bude obuklo, možete i vi slobodno 5-6 cm da kad se obuče da se vidi gde dokle dolazi spoj, da li se vidi brusvalter ili ne. I sada ovo presavite na ovu stranu i dobili ste isti takav deo. I samo ga isečete. Da crtamo zadnji deo. Evo možete da vidite, znači centimetar sam pustila širu stranu zadnju i gore je na ovom delu leđnom na sredini, znači samo je malo višlje pošto uvek je na leđima manje otvorena haljina, sve drugo je ostalo skoro isto. Idemo da sečemo, isto piše ne seći, tako da ćemo samo na polovinu i onda dobijete dva ista dela potpuno. Ostalo nam je još til isto, tako da isečemo i posle idemo na šivenje. Ovde sam stavila materijal na til, vidite, i sad ću samo da isečem po istim merama, ovako mi je najjednostavnije.
Ovo je malo komplikovanija i teža haljina, tako da ćemo je podeliti u više videa. Ovo bi bilo to za prvi video. Do sledećeg, pozdrav!